Dilbere. Nećemo dalje, to je za drugarice. Ja ne smem, čovek razveden, ja udata, ja ne smem. Omer je fenomenalan vokal, super izgleda. Mislim da je vreme da bude zvezda. Kad me pevač navuče u to da uđem u tekst i da pravim slike, to znači da je pevač odličan. Na kapi mojoj, danas je veselje. Nikad nije kasno. Nedelja u 21. Na prvoj.